Poštovane kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trajal. Pred nama je 17. kolo Prve lige Srbije. Sutra od 13 sati Trajal igra protiv IMT, dakle gostuje IMT-u. Kako se očekivanja pred ovaj meč, prvo će nam reći šef, to je glavni trener Trajala, Milan Nikolić, a potom igrač Radoslav Aleksić. Milane, težak meč pred vama. IMT, dobro pozicionirana ekipa, drugi na tabeli. Šta očekujete? Pa sigurno, IMT je jedan od kandidata za ulazak u viši rang. Jedna stvarno, po meni, možda i najbolja ekipa u ovom rangu takmičenja. Međutim, ko što se priča sa igračima, meni je najbitnije kako će oni da se ponašaju, kako će oni da stoje na terenu, kako će da budu agresivni na svakom delu terena. Tako da, očekuje nas teška utakmica, međutim, mi svaku utakmicu ulazimo maksimalno posvećeno, maksimalno angažovano, tako da očekuje nas teška, međutim ne idemo tamo da se nešto mi predamo, kao to je IMT, kako vezimo protiv bilo kog da igramo, idemo na pobedu, tako treniramo, pa kako bude. Koliko vam znači dve vezane pobede i sada ovo gostovanje, koliko će uticati na samu ekipu? Pa, sigurno igrači i pre ove dve utakmice bili kući su bili svesni situacije u kojoj se nalazimo. Stalno smo pričali, razgovarali, sigurno da im znači. I prethodne utakmice su igrali dobro, prosto u nekim utakmicama nismo imali sreće, zadnju utakmicu nas je pogledala sreća, pobedili smo, znači, opet ponavljam, stalno pričamo o tom samopouzdanju. To je postao neki, ja kao igrač sam, naprimer, uvek imao samopouzdanje, nisam imao problem s tim. Tako da to su neke individualne stvari, međutim, trudimo se da bude dobra atmosfera u ekipi, klubu, stalno, samo pozitivnu atmosferu hoćemo i želimo, tako da iz te pozitivne atmosfere dolaze rezultati i može samo još bolje da igramo. Tako da sigurno znači ove dve pobede, opet ponavljam, idemo gore u Beograd, igramo futbol, momci su spremni, osim povređenog Predraga Pavlovića, Džonija Miloševića, kartoni Ilije Stojanovića, svi ostali su spremni, tako da očekujem da svako od njih da svoj neki maksimum u ovom trenutku, da budu angažovani, disciplinovani, čvrsti u svakom duelu. Mi smo ekipa koja svakom stvara šansu, tako da sigurno stvorit ćemo i njima, samo moramo da budemo koncentrisani u završnici, tako da to je to. Milane, hvala puno i puno sreće sutra u Beogradu. Rade Bumari protiv Traktorista. Dakle, u ovom meču IMT važi za favorite. Da li je lakše ili teže igrati protiv favorita? Pa, pre svega, dobar dan svima. Pre nego što odgovorim na to pitanje, hteo bih da se vratim malo na ovaj prošli period i na ove dve utakmice koje smo pobedili. Mislim da je ekipa bila pod velikim, da kažem, pritiskom i imperativom pobeda, jer smo bili u nekoj seriji loših rezultata i pali možda na to pretposlednje mesto, ali da kažem da smo se izdigli iznad svega toga i uspeli da zabeležimo dve pobede koje su nam donele puno, da kažem, vedra atmosfera u klubu i samopouzdanje nam se podiglo i na tabeli smo na kraju krajeva skočili. Tako da je puno lakše i lepše bilo raditi ove nedelje i spremati se za IMT nego prethodnih nedelja. Što se tiče utakmice IMT-u, to je ekipa koja je uz Grafičar sigurno najbolja ekipa u ligi. Ekipa je pravljena da se plasira u Super ligu i sad su na tom mestu koje je zaslužio. U prvom delu smo igrali sa njima na domaćem terenu iz, da kažem, nekog negativnog 2-0, uspeli smo da se vratimo na 2-2, nažalost na kraju nismo uspeli da osvojimo taj bod, ali smo videli da sa njima možemo da se nosimo, bez obzira što su kvalitetni od nas. Tako da, naš optimizam, da kažem, baziramo na toj pozitivnoj atmosferi posle ove dve pobede i sigurno u Beograd ne idemo sa belom zastavom. Normalno ne pretimo nikom, oni su sigurno favoriti, ali tražit ćemo neku svoju šansu iz, kao što je šef rekao, iz neke agresivne igre, odgovorne igre u disciplini, tako da sigurno da imamo šansu da li ćemo uspjeti da dođemo do pozitivnog starta, ne vidjet ćemo, ali sigurno da idemo u pozitivne atmosfere, tako kažem. U Kruševcu je bilo 2-3, lepo bi bilo da sada u Beogradu bude 2-3. Pa neka bude i 0-1, nije bitno. Bitno je da dođemo do pozitivnog rezultata, da li je to nerešen rezultat, da li je pobjeda, vidjet ćemo.
ali nadamo se da možemo da se Beograd vratimo neporaženo. Puno sreće sutra u Beogradu i nadamo se da ćete nas obradovati. Hvala puno. Izvolite s pitanjima. Ako nema pitanja, hvala vam što ste prisutni u konferenciji.